Predstavljanje. Moja malenkost, Rada. Moj mesec, mart. Blagovest. Neko slavi 25. marta blagovesti po novom kalendaru, a neko po starom kalendaru. Uglavnom, moj dan je 25. mart. Beli angel. I zato ja volim proleće. Moja malenkost uvek je sa štitom od bele Rade. I ne bojim se protivničke propagande i pretnji raznih da loše će biti ako rasvetlim ledeni plan zimske vlade. Ledeni plan. Rasvetljavanje. Rešila zima proleće da zbriše. I tada ni leto doći neće, ni jesen stići neće više po zimskom planu, kakve li sreće. Smislila zima hladni plan, pljesnula rukama ledenim. O, jedva čekam novi dan, svet ću krasiti injem svojim. I pozvala je u goste proleće s namerom da zaveje ptice, sve pčele, travu i cveće. Pritajila se, prikrila lice. Konačno nastupit će moje vreme. Dunula je. Ovo je sreća. Proleće branilo se, menjalo teme, a u dobroti snaga je veća. Sunčevim osmehom, štiteći se, zimu proleće rastopilo je. I ljudi s radošću diveći se, shvatili su proleće caruje. Jer u februaru polja su zelena, krenuli mravi i bubice. Već sada priroda je probuđena, sunce pobedilo je ledenice. Kao što red je, leto je stiglo, proleće mu je predalo presto, a posle leta jesen ponosno zauzela je svoje mesto. I opet stigla je ledena zima. Sa snegom, vetrom razmahala se bela, gnevna što mora po volji svima da vlada samo zimskim mesecima. I više nikad proleće zvala nije da gosti i ledom mart da časti. Ledenim dahom zamrznula je svoj strašni plan o večnoj vlasti.